Pokazati kako da napravimo zapravo kako pisati na cold text. Znači imamo ovde taj link koji smo otvorili gde možemo birati. Ja sam već tu nešto pisao. To izgleda ovako. Znači tu možemo birati način pisanja i kako će to izgledati. Meni je omiljen ovaj Princess, tako da ću ja njega izabrati. Kada se taj link otvorio, ovde pišemo tekst. Pisat ćemo, na primer, dobar dan, dragi prijatelji. Kada smo otkucali ovaj tekst, idemo na kreate logo. Vrlo jednostavno, kada se tekst učitao, idemo na download. To je znači ovde, pratite strelicu miša. Kada se to učitalo, evo, tu smo ga već skinuli. To kod mene malo usporava. Evo, već smo ga dobili ovde. Ja ću to sada staviti ovde u moje slike. Znači ovo više nije potrebno. Sada šta? Evo, tu je on već negde u tim mojim. Evo ga. Znači otvorit ćemo ga. Da malo vidimo u nekom krupnjem planu. Znači odatle možemo ga posle uzimati, stavljati na svoj zid, na zid prijatelja, gde god to želimo, a to već znate kako se slike izbacuje. Evo, malo u krupnijem planu, to već sada vidite bolje, nadam se. Sad šta, idemo, znači tu, evo, kao ovde već, gde smo ga ranije već izbacili, i to bi bilo to. Nadam se da vam je ovaj tutorial pomogao. Pozdrav veliki od Zorana Mijejovića.